baš sam u teškoj situaciji. Imam prvi put u životu, i to pred kamerama, priliku da, da recimo budem frajer. Zašto vi ne pijete tu vodu? Mogu ja vašu? Izvolite. Ok, hvala. Stvarno, Tarik, ne znam što bih. Ne držim nikakve znakove na vašem licu. Ne možete ih ni naći, vjerujte. Ne, znam. Sad recimo, znate, ja kažem, dobro, bez Sandra Antolić, ovaj proba samo konačno odgovor, na kraju ispadne Mirjana Hrga. I šta onda? Postaćete prijateljica s Mirjanom Hrgom. Bej Sandra Antolić, konačan odgovor. Kada i gubim veliku igru, igram je potpuno fair. Ja imam srce, svoj grad i ruke, ja sam milioner!